uđem u obor kad ima šta da vidim. Moravski vampir. Tri ovce uzo pod ruku. Ovako. Eto. Šta će mu ovce? Pa daj mi si sa krv, neće ga jebe, valjda. Ovce! I puši! Puši! Puši, vampir, ubija, bre! Pita ga, seme ti jebem, kuj si, bre, ti? On kaže, ja sam moravski vampir, beži odavde ću ti razjebem sve. I posla mi ovako dva poljubica, okrenu se i fiju, odlete. Ja sam čuo za svakakvi vampiri, a zovi što pušiš da su pederi, to još nisam čuo.